Eto, hajde. Pogledajte ovo, pa što oni gledaju. Bosanski Ronaldinho je. Zadnjem još jednu majicu, probaj još jednu. Jeste jebe druže sudija, ja? Hajmo sad harce sklekove. Nemojte me tja. Sklekovi pa. Sklekovi ništa ne priča, ja sklekove hoću da vidim. Okiraki. Jesu drago, kamera ga snima. Kamere mi moji. To harce. Dobar. Ne vidim.